Okej. Čak i ovaj plusić kojim nišanite, bukvalno isti kao u Minecraftu, znači ono, identičan. Možda malo manji. Koliko blokova nam je ostalo? U, zapravo veoma malo. Okej, da. Veoma brzo se troše blokove, zato što u Minecraftu bi recimo ovo skoro bio jedan blok, ono mislim. Ne, baš, ali tu negde, razumete, to bi skoro bio cijedan blok. U ovoj igri su blokovi malo manji. Pa ono, malo brže se i troše. Eto vidite, potrošio sam ono, ko bi rekao 80 blokova, se potrošio ovako brzo. Inače, ovdje ću najverovatnije da pravim kasnije rupu, ali prvo da napravimo mi, pošto hoću da testiram merdevine, da napravimo kao gornji sprat. Eto, bukvalno zbog toga pravim ono, zato što želim da napravim gornji sprat, ono. Okej. Ja nemam pojma koliko dugo je snimam, sad ću proverim. Bilo je oko 20 do... Snimam pola sata, možda snimam, možda imam ukupno sad dve epizode, tako nešto. Ne znam, nisam. O, gledam koliko ću još da snimam, pošto meni se još igra, samo što ono, noć još uvek. Kad bi malo brže išlo ovo vreme. Zapravo, ajde da testiramo jednu stvar, pošto me to interesuje. Zoomirat ću ovako i gledat ću ovu jednu zvezdu. Evo, neću da diram miš, evo, stavio sam miš. Znači, ovako, tačno, čekajte sekund. Malo je teško ako kad zoomirate. Stavio sam miš tačno tu, hoću da im, da li se zvezde zapravo pomeraju. Pošto znate, u Minecraftu možete tačno da pratite kako napreduje ono dan noće. Pa mi interesuje da li se ovdje zapravo skybox pomera ili samo ono bum, odjednom je dan. Ok, ili se pomera veoma sporo, ili se ne pomera uopšte, pošto ja za sad ne primećujem da se i malkice pomerilo. Samo trepere zvezde. Ok, ja ne znam, ja ne primećujem da se pomera. Nadam se da će postati dan, ono, nekad. Već dugo mi se vreme čini da je noć. Ništa, ajde cepam onda još malo drveta. Recimo ovo ovdje drvo. Bukvalno vidim da će ovo biti ono... Mislim, ono, bar za razliku od Stranded Deep, neće to ostati bez drveta, jer sve to ono nastavlja da se stvara i imate uvijek drveta još. Stranded Deep, to je meni bio najveći problem, što sam morao da idem na druga ostrva. I, tačnije ne, najveći problem po meni u Stranded Deep, dosta vas me pita zašto ne igram još Stranded Deep, pa nekako me smorio iskreno da vam kažem. A najveći problem po meni Stranded Deep ima u tome što, evo ga zapravo svanja. E da vidimo kako to izgleda zapravo. Ok, ima zapravo nekoliko faza prelaza čini mi se, jednostavno. Ono, bar se oblaci pomeraju. Da, faze prelaza, jednostavno postane malo svetlije, pa onda još svetlije. Ok, sad je zvanično kao jutro. E sad, ono što se meni nije svidjelo u Stranded Deep je to što nemate nikakav način da znate odakle ste došli. Naprimjer, odete s jednog ostrva na drugo i sad okrenete se okolo. E, gle, ovo jabuke. O, jabuke. Ok, imamo hranu. Ne znam da li su do sad ispuštalo, da li je do sad ispuštalo drveće jabuke, pošto ja nisam video. Nisam nigde obratio pažnju. Ono, valjda noć je bila, pa možda nisam video. A možda je bukvalno nije ispuštalo jabuke. Možda je ovo jednostavno posebno neko drvo koje, ono, ispušta jabuke. A čekaj, još jedna jabuka ovdje. E da, vidite dole zapravo hrana i voda, zapravo požuteli su. Mislim, narančasti su. Do sad su bili, mislim, pre toga su bili zeleni. Pretpostavljam da je vreme možda da jedemo. Ajde prvo da pojedemo ove. Ok, vidite, sad je ovo zeleno, nemam potrebe možda da pojedem i posljednju jabuku. A što se tiče vode, nisam siguran, možda ćemo morati malo da istražimo. Aj sad dok je dan, da istražujemo. Pravit ćemo noću, a istraživat ćemo danju. Mislim, morat ćemo i da cepamo malo drveće danju, ali dobro. A jednostavno da idemo, znači, kuća je tu, a mi idemo u ovom pravcu. I onda nećemo da skrećemo nigde, i znaćemo da je kuća direktno nazad. A usput može da se nacepa koje drvo, pošto dan izgleda traje onako... Ako traje dugo koliko i noć, nećemo imati problema. Ok, da, ovo drve će svo za sad ispušta ove jabuke. Što je dobra stvar, jer znači da nećemo biti gladni. Samo sekund. Problem je mali što morate baš da nanišanite na jabuku da bi je pokupili.
Ali dobro, pretpostavljam ono skupite 64 jabuke i ono dobri ste za neko vreme. E sad vidio sam možda još neku jabuku da ispala, ali nema veze. Ništa, mi nastavimo za sad malo u ovom pravcu. Verujem, pošto kad trčite ovako možete ono na levi shift da trčite ono normalno. Pretpostavljam da gubite kao da se brže možda brže ožednite ili brže ogladnite. Ej, ajde sad da pokušamo da lovimo. Ćemo priđemo ovom prasuću da ga tučemo sa mačem. Okej, ne znam zašto nije pokušala beži, obično su ranije pokušavala da beže. E sad uđemo u inventory i zapravo imamo meso. Imamo kao rebra koja su trenutno živa i imamo slaninu koja je živa. Što mislim ono, i da možete i da sakrijete telo. Naprimjer ako ne želite da vam leš svinje stoji pored kuće, možete da ga sakrijete. E gledajte ovo, lubenice. Da, postoji lubenica u igri, to sam primetio prvi put kad sam igrao. E sad, lubenicu mislim da možemo da posadimo, a mislim da možemo i da... Mislim da možemo i da izdelimo na delove, samo zaboravio sam kako. Ajde da ubijemo još jedno prase. E vidite, ovo prase beži kao što se očekuje od praseta koje pokušavate da ubijete. Okej, ovo prase nam je dalo samo još slanine. Ok, nek to prase ostane tu kao orijentir, ako se budemo vraćali nazad, da možemo da znamo dakle smo došli, možda malo lakše. Znači, kuća je u onom pravcu, a mi smo se okrenuli u tom pravcu. Pošto ne znam šta radim što se tiče vode, nisam još uvijek naišao nikada neko more ili tako nešto. Zapravo postoji sunce jednoga tamo. Stepamo još malo drveta, kada nam već usput, vjerojatno će jabuke da ispusti i to nam treba. E sad, pošto su jabuke onako sočne, pitan se da li bi bila fora da nam i one malkice bar napune ovaj žeđ. A da, recimo, da nam recimo meso i tako druga ta hrana ne puni žeđ uopšte, to bi bilo zanimljivo. Gledajte ovdje ovca, ajde da ubijemo ovcu, čisto da vidimo šta će se desiti kada ubijemo ovcu. Interesuje me šta se dobija od ovce. Ok, od ovce se dobija, mislim od ove ovce se nije dobilo ništa. A zato od ove druge ovce. Od ove druge ovce se dobija također ništa. To sam primetio jednog lika što sam gledao kako igra ovu igricu. On je imao problema sa prasićima, ništa nije dobio od prasića. Ništa, malo potrčimo u ovom pravcu da vidimo da nema nešto zanimljivo ovamo. Pitam se da li će jednostavno bude beskonačno ovako samo trava ili ćemo kad tad naići na neku vodu. Jer bi bilo baš lepo kad bi naišli na neku vodu. Skinemo bar još jedno drvo. Sad nisam vidio da je ovo ispustilo jabuke. Možda ne ispušta svaku jabuke. Svako možda neko i neko. Ono, možda postoji, možda slično kao Minecraft, ono neće svaka grana da ispusti sapling, na primjer. E sad, možda bi bilo korisna ideja da ostavljam panjeve iza kad ovako ide malo dalje. Jer mogu da nam posluže kao, također kao orijentir odakle smo došli. Ništa, za sad smo okej, čak je li ovdje još jedna lubenica? Čisto da proverim, čini mi se jeste. Okej, jeste još jedna lubenica. E sad da vidim... Okej, bukvalno sam ju uništio. Šteta. Htio sam da vidim kako mogu da je podelim na delove, pošto znam, vidio sam da može to da se uradi, ali sam zaboravio samo kako tačno. Ok, no tamo je još jedna lubenica, tako da nije problem, probat ćemo sad na ovoj. Ok, pokupio sam je, sad ne znam, bukvalno ne znam šta radim sa njom. Gledajte ovdje kao neki... Učinilo se kao, kako se kažem, jelen, zapravo je više koza. Čudno je kako su sve životinje pitome u ovoj igri. E sad, da li je ovo neki glitch? Ne, ovo je zapravo pećina. Okej, mislim da smo naišli na našu prvu pećinu, ljudi.
Okej, okay, neka rave-in tip pećina, ne bih ja još uvijek silazio u pećinu, jer verujem da nismo opremljeni i verujem da još uvijek ne postoji ništa zanimljivo u pećinama, bar ne pretjerano zanimljivo da bi silazili dole. Ajde se polako vratimo nazad. Dok ne napravim kompas, ne želim da idem previše daleko. Zapravo na K su rekli možda da se izvadi kompas, ali pošto nemamo kompas, edam na Q bacate stvari, to sam. To bi onako očekivali kao recimo u Minecraftu, na Q možete da bacite stvari iz ruke. Ništa, sad požurimo nazad da gradimo još malo dok je dan, nacepamo još koje drvo. Evo recimo ovo. I da vidimo šta ćemo dalje, mogli bi već da mapiramo možda kuda će kuća dalje da idemo, da ja ih prvo da napravim sprat. Mislim ja ono nazivam kuća, ona je više šupa za sad, ali dobro. I naravno ostavite komentare, dajte neke predloge, recite šta vi mislite o ovoj igri. Jer interesuje me šta ćete vidjeti. Gledajte, ovo drvo je sad u potpunosti nestalo. Pa dobro. Jedna crnu šumu tamo sam primetio malo pre, ne znam da li ste i vi primetili. Pa morat ću da odem da je vidim, samo da ne zaboravimo odakle smo došli, odande smo došli. Ova šuma ovdje jednostavno lepo izgleda i ovdje sam isto vidio nešto, samo sekundu. Da je to jednostavno bila neka senka. Činilo mi se kao da sam vidio neku baru ovdje. Ne, ovo je zapravo bundeva, gledajte ovo. Bundeva. Znači postoje i bundeve u igri, to je isto lepo. Pretpostavljam da može da se napravi svašta od toga, interesantno. E da vidimo šta ima ovdje. Ovo znači kao borovi, vidite. Oni rastu ovako zbijeno i visoko, to mi se sviđa, to je baš lepo. E okej, moram da vidim šta je ovo ovdje. Okej, ništa, to je jednostavno samo teren se tako stvara. Okej, malo me zbunilo, zapitao sam se ono. Bukvalno vidim, deluje kao neka bara. E da pogledam malo bolje, vidim šta je, priđem kada ovo nije bara. Tamo vidite u daljini i kravu jednu. Mada nam ne treba to ništa za sad, ajde da potrčimo mi nazad. Pitam se kad umrem, deli se stvoren, da li je to jednostavno baš kraj igre? Ili šta, pošto stvarno ne znam. srećno, počeli smo gradimo blizu našeg spona, tako da pretpostavljam da ćemo se stvoriti veoma blizu. Ništa, hajde da jedemo ovo. Čisto da budemo zeleni što se tiče toga. I da se vratimo nazad, cepamo još malo drveta. Sam sekundu, ovdje vidim još jednu lubenicu. Znate šta, ja mislim da lubenicu da bi podelili, mislim da morate držiti ovako u ruci. Sad ne znam šta sam uradio. Ok, bukvalno ne znam. Ali mislim da nam i ona puni jednostavno hangar. Ok, sad ćemo se vratiti kući malo da gradimo dok ne potrošimo sav materijal. Kad potrošimo sav materijal ćemo da odemo na vrh brda. E, ovo je drvo isto ispustilo jabuke. Hoću da odem na vrh ovog brda ovamo desno da vidim kako izgleda pogled.